Zahvaljujem se Vladi Srbije i Ministarstvu kulture što su nam izašli u susret i taj projekat uvrstili u finansiranje sa aspekta državnog nivoa. I evo dogodilo se ono što smo najavljivali i neko vreme već duže čekali, a to je da je raspisana javna nabavka za rekonstrukciju Doma vojske. Ja mislim da je to preko 2,5 miliona eura, s obzirom da su u tom paketu i Narodno pozorište i jedan muzej u Beogradu, dakle zajednička javna nabavka. Rekonstruisat će se fasada Doma vojske, izvršit će se nadogradnja, unutrašnje instalacije, reorganizacija prostora, zamena stolarije, rešavanje podrumskih prostorija sa vodovodnom i kanalizacijom mrežom, stavljanje u funkciju tih podrumskih prostorija, to je zaista jedna velika i ambiciozna rekonstrukcija koja je potrebna našem gradu. Ono što me u ovom trenutku malo brine je da smo mi završili rekonstrukciju trga pre početka rekonstrukcije Doma vojske i morat ćemo da nađemo načina sa izvođačem radiva, s obzirom da je projekcija da čak godinu i po dana traje rekonstrukcija Doma vojske, da zaštitimo trg kad smo ga već napravili da ostane onako dobar kakav i jeste. Pa ja očekujem da javna nabavka bude završena tu negde polovinom januara, dok prođu rokovi za proveru dokumenta, potpisivanje ugovora, početak građevinske sezone. Dakle, negde u aprilu bi po meni za sada trebali da počnu radovi, sledećeg tamo septembra 2023. bi bili kompletni radovi završeni. Mi za to vreme treba da nađemo i način kako da funkcioniše biblioteka i dalje, da li ćemo je preseliti, da li ćemo na neki prostor dislocirati, vrlo brzo ćemo o tome odlučivati.